Demokratska stranka je donela odluku da ja budem isključen iz Demokratske stranke. I tu odluku je doneo pre svega Dragan Đilas, pa onda svi koji su za to bili nadležni. Ali u trenutku kada se sa mnogo strana vrši jedan dosta ozbiljan politički proces koji je usmeren protiv Đilasa, neću ja da pričam protiv Đilasa. Dakle, ako postoji sumnja da nešto nije uradio po zakonu, tu su tužilaštvo i policija, pa će se baviti tim. Ako postoji sumnja da nešto u sistemu nije bilo u redu, opet ima tu ko je za to nadležan i nije dobro da se političari bave pitanjima koja su krivično pravne naravi, ima ko se time u zemlji bavi. Politički smo se razišli jer smo se zaista suočili sa neslaganjem koje nije moglo da se premosti.